dobar dan, dobrodošli u još jedan video. U ovom videu ću kratko predstaviti i popričati o dvostrukoj brusilici iz Lidla. Znači, ovu brusilicu imam već jedno od prvih alata koji sam kupio u Lidlu. Ne znam, točno, ono hrpu 5 godina možda i ne znam, uglavnom godinama imam ovaj alat. I nema nešto previše snage, mislim da oko 250 W, ako se ne varam. 200 W. Tako da ono, ne može da očekivati tu nešto puno snage. Nisam ga još montirao na ovaj stol, čekam da se do kraja osuši. Nije se još osušio svakdje, pa negdje gdje je debi lak, onak još mekan, pa ga neću sad staviti direktno na stol. Da se ne ošedi lak dok se skroz ne stvrdne. To je 200 kuna, bit će sad ovaj tjedan, ili već je u Lidlu. Znači, sad ćemo evo pokazati, mislim jednostavno, ali imate s jedne strane grublji, s jedne strane finiji kamen, inače dolazi štitnik za oči, koji sam ja ne znam, jel sam skinio ili ga nikad nisam ni stavio. Ovdje ove jesu bili, ali trebalo mi je za nešto veće i onda sam maknio ove graničnike na koje možete osloniti alat ili ne znam, ako nešto brusite. Najčešće se koristi za neke manje stvari, tipa prerežete vijak pa ga želite obrusiti ili tako nešto, slično tome. Znači nećete sad tu otići pa, ne znam, iskovati sjekiru pa ju obrusiti ovdje i onda krenu oštriti. Ali evo, sad možemo pogledati kako to radi. Znači dosta fino radi. Treba malo da se zavrti. Ali je dosta tih. Dosta onak smireno radi, ovaj veliki ekser. Znači ja mogu njega sad istisniti dosta, pokušat ću ga. Znači cijelo ga mičem i on izdrži. Naravno mogu ga zaustaviti. Ali sam ga toliko stisao da se ovaj pregrio. Znači naravno da ga možete stisniti, da ga možete zaustaviti. Ali za neki. Za neki fini poslić je super, super, super ovak. I ako se ne varam, mislim da je jedan od najjeftinijih u kategoriji takih alata. Tako da ono, nema se tu šta puno razmišljati. Super radi. Ja ga već imam dugo vremena. Ono, ne koristim ga svaki dan, ali nekad ga koristim jedan dana za redom. Ono, znam da je po cijeli dan radi, ali nikakvih problema stvarno. Ali recimo, znači nešto drugo, nama je onaj manji ekser. Evo, jako sam stisao. Znači, otopio se. Koliko je stisnut i nisam ga. Posto je pretežak zadržati. Evo, probat ću još obrusiti ovu glavu. Baš sam jako stisao. Znači stisao sam ono da vidim da li ću ga možete tako nekim malim predmetom zustaviti. Bo mi sam morao jako stisao. Lovam za te novce.
ako imate potrebu za ovako nečim, sim card, ne možete uzeti sad veliki komad željeza, tipa da hoću sad odbrusiti sjekiru i prisloniti, staće sigurno. Možete ju normalno polako brusiti i sve će biti ok, ali ono, kosivanja stisniti ne možete ni puno očekivati, jel, od nečeg što je 200 W. Znači sad možemo pogledati neke. Znači 200 W, 2950 okretaja u minuti i brzina diska je 23 metra u sekundi, brzina okretanja. To je to. Kažem, eto, moje preporuke, ne, sad tu se sad puno šta pričat, od teza ovaj, produžavati video. Ne se tu šta sad puno pričat, jel? Bez veze da se oduži video, ali ovaj, super alat je za tu cijenu. Ako imate takvu potrebu za nešto što će stati, po mom iskustvu, ne poderim. Smontirate ga, meni je bio montiran u klupu, kažem godinama, možda više od 5 godina, ne sjećam se više kad sam ga kupio, ali super. Vidi se malo da su istrošeni, dobro ne vidi se. Ali vidi se da ono, malo su potrošeni i diskovi ti, u odnosu na kak je bilo kad je bilo novo, ali ja sam zadovoljan. Ne treba mi jači za te sitnice tako da bude negdje montiran na stolu. Imate vi jače koji koštaju 2, 3, 5 tisuća kuna, ako vam tako što treba, ali ovak za sitnice, ko što sam sad pokazao, savršen. Eto, to je to bilo od ovog videa, nadam se da sam pomogao da odlučite hoćete li ga kupiti ili ne. Ja, da se mene pita, bi ga kupio sutra ponovo. Tako da, valjda je to najbolja preporuka što se može dobiti. Eto, to je to. Vidimo se u nekom od drugih videa, do tad uživajte, napravite nešto svojim rukama i vidimo se uskoro. Pozdrav!